Ima onaj stari slogan, dobro je od Gavrilovića, i ovo što vidite je projekat od Gavrilovića, ali ne od tog Gavrilovića. Tiha voda, breg Roni, kako je došlo do toga da je vrlo malo ljudi znalo kakav se zanimljiv projekat sprema u Velikoj Plani, ili je malo njih verovalo da će biti ovako uspešno dovršen, ne znamo, ali definitivno ovo je jedna od najboljih stvari koja je mogla da se dogodi za živinare u ovom momentu. Nova klanica kapaciteta 3000 brojlera na sat. Poslednje reč tehnike uvezene iz Holandije što se tiče opreme, kako bi se napravilo da ovo izgleda kao što izgleda i da radi kao što će uskoro zaista i raditi. Tako reći, do juče ovo je bila rupa, napuštena parče zemlje, nedaleko od autoputa opština Velika Plana, koju je kupila porodica Gavrilović, vlasnik firme Žitostok. Godinu i po dana i preko 2 miliona evra kasnije, ovde je najmodernija klanica, jedna od sigurno u Srbiji. A očigledno se nije žalilo ni na čemu, kompletan krug je ograđen, asfaltiran, unutra je vrhunska oprema, trenutno klanica, kao što smo rekli, još uvek ne radi, na probnom je radu i rade se samo male serije za ispitivanje klanja i kako će sve funkcionizati kasnije. U celom objektu je predviđeno da sve ukupno radi do 35 ljudi. Ali šta je ovde zanimljiva ideja? Kasnije ćemo o toj opremi, prohromu i panelima. Zanimljiva ideja je ko će biti proizvođač pilića i kako ceo lanac funkcioniše. Žitostok ima svoju fabriku stočne hrane u Gračacu između Vrnjačke Banje i Kraljeva. Oni proizvode hranu 1000-1500 tona mesečno, daju kooperantima pile, daju im hranu, kooperanti utove pile i predaju ga klanici. Žitostok obrađuje pile ovde, brendira ga kao domaći proizvod Gavrilovićev i onda ga prodaje. Tako se krug zatvara. Gavrilovići su inače najpoznatiji kao najveći uvoznici kalcijum monofosfata u Srbiju. Vrlo verovatno je da i vaša stoka jede upravo monokalcijum fosfat koji je došao od njih iz Rusije, jer oni prodaju fabrikama stočne hrane. A ovo je jedan novi segment poslovanja za njih koji su razvili, proizvodnja i prerada pilića. Mi smo tražili lokaciju po Srbiji, odlučili smo se za Planu iz više razloga. Konkretno, tražili smo ponudu od svih ostalih. Planu smo izabrali baš iz, da ne kažemo, jednog razloga, zato što je srce Srbije. Znači, za ekspediciju, sirovinsku bazu, manipulativni trošak, dovoza, razvoza, svi tih proizvoda smo gledali i jedan veliki razlog je autoput. Infrastrukturu koju ima Velika Plana, znači fabriku preradnih otpadnih voda, gasnu infrastrukturu, struju, to smo sve imali tu. Mi smo se obratili, ponudili su nam lokaciju, mi smo tu lokaciju kupili, vlasnici smo jedan kroz jedan. Dakle, ovo je napravila porodična firma i kao porodica, druga generacija, mladi tim ovih ljudi koji vidite, uspeli su da izguraju celu stvar. Za razliku od sistema, velikih sistema koji kupuju zemlju ili dobijaju državnu zemlju, što je možda još gore, imaju svoj tov, svoje klanice, svoju maloprodaju i seljaci im naravno apsolutno ne trebaju, Gavrilovići imaju humaniji pristup gde svako može da ponešto zaradi. 100% sve živine odavde doći će od kooperanata, ne iz nekog velikog sistema, nego sa manjih farmi. U toj priči organizacija proizvodnje je još jedna lokalna i globalna firma, istovremeno iz Velike Plane, Nuscience, koja daje premikse i aditive kojima se pilići ujednačavaju da bi ovako se ispoštovala ideja da mada ima 15 kooperanata, 15 nekih farmi po centralnoj Srbiji, svaki sa svojom nikad baš istom farmom koju će snabdevati klanica mesom, dakle svi moraju da isporuče isto pile. 2900 grama hrane za kilo žive vage. Kada se turnus završi. A pile? Pile je 3 za 1, znači 3 mala za kilo žive vage. Dobro, plus hrana. Tako je, plus hrana. Znači, kada se sve to završi, mi podvučemo i kažemo kooperant je dužan toliko da da nama mesa. Kad on ispostavi to nama, napravimo račun, njegov deo koji ostane, a otprilike to je nekih 0,5 po kljunu, znači 500 grama po kljunu, puta koliko on ima, to je neki njegov, ajde da kažemo, njegova zarada. Znači, ali bude tu zarada? Bude. Pa su zadovoljni kooperanti? Pa u suštini da. U suštini da. Da. I nema recimo... Sve zavisi od toga da li hoće da radi ili neće da radi. Ima ljudi koji hoće da rade, koji su izuzetno dobri u tome, a ima i koji malo šaraju i tako dalje. Nećemo sada... Da ulazimo u te detalje. Ali recimo jednu stvar, vi u toj priči preuzimate rizik, je li tako? Znači, ne može da se desi da kooperant ne bude plaćen, a možda i vas neko zavrne, što se, zar ne? Što se kaže po srpski, sve je kod nas, znači u našem džepu, i nož, i pogača, i sve. Ali i plaćanje, i prema kooperante, i plaćanje, tako, i naplata. Tako. Znači, sve vi organizujete. Tako. Naravno, to je jedan od osnovnih preduslova kako bi se dobio standardni proizvod u rafovima ovih prodavnica, odnosno kako bi to pileće meso bilo što standardizovanije, jeste da svaki
proizvođač piletine mora da ima identičnu kako hranu, tako i vitaminsko-mineralne premikse koji se nalaze unutar stočne hrane. Sama klanica je naravno odlično odrađena, dakle svi podovi su od smole, vodila se računa o svakom detalju, sve može da se bezbedno pere kiselinama, bazama, dezinfekcijnim sredstvima, zaobljene su ivice svega što postoji, naravno tu je konstrukcija betonska na koju se kače paneli, sendvič paneli, tako su uspeli da brzo završe klanicu, pilići se kače inače na lire, idu na omamljivanje, klanje koje ide automatski, sve ide manje više automatski, izlažu se temperaturi oko 63 stepena Celzijusa, što je idealno da kasnije mehanički prsti urade otperjavanje. Zatim se radi automatska evisceracija i sisavanjem utrobe. Od iznutrica se iskoriste želuci za koje postoji posebna mašina za obradu želudaca, naravno jetra, ide se na rasecanje mesa, tu u stvari najviše ljudi treba oko rasecanja i svo meso ide na hlađenje u komore. I to brzo hlađenje za oko 1,5 sati temperatura trupa se spusti na 2 do 4 stepena, što je veoma važno zbog higijene. Predviđeno je da svo meso ide kao sveže, nema zamrzavanja. U sve ovo država, a ni banke nisu uložili ništa. Toliko se priča o preradi, o fondovima, te ovo za razvoj Srbije, te ono za razvoj Srbije, ali kada čovek normalan koji nije član dođe i potraži da mu Republika pomogne, ne ide to baš tako glatko. Mi konkretno ništa nismo dobili u smislu bilo kakvih investicija, sredstava, sve smo sami gurali, radili. Što se tiče, ne želim da komentarišem ništa na tu temu, ali sami smo to izgurali. A ste tražili? Pa, tražili smo, ali su nam postavljali uslove neke razne bankovske garancije, šta ja znam već tamo, nisu hteli da uzmu hipoteku zato što nije imala upotrebnu dozvolu, a logično je kada vi gradite nešto i kada imate projekat, da nemate upotrebnu dozvolu dok ne prođe komisija i ne pustite u rad. I onda priča je se završavala na svemu tome i mi smo jednostavno odustali od toga i niko se više nismo obraćali. I sve usvi u svoje kljuse? Tako je, znači usvi u svoje kljuse i ja mislim da mogu da vam kažem da sam možda i srećan što je to tako. Ne dugujemo nikom ništa, guramo i to je to. I na kraju, hoće li se ovo isplatiti? Pravo pitanje, možda i bolje, da li su se vremena toliko promenila u živinarstvu da više neće biti fantastičnih vremena i fantastičnih cena. Dakle, neće se ovo isplatiti onako brzo kao što možda vi mislite. Nema više brze zarade u grani stočarstva za koju važi da ima najbrži obrt. Sa gubitkom od 30%, čekamo taj, kako ga zovu naši, sezonu. Sada u letnjem periodu kada više se troši pileće meso u odnosu na ostalo meso, da to malo izrefundiramo i uhvatimo neki balans i da napravimo prosečnu cenu. Na 120 dinara smo profitabilni, ali ne možemo da nadoknadimo onaj gubitak u proteklih 7 meseci. Koliko vi zarađujete na 120 dinara recimo? Ili živinari naši, kako to funkcioniše? Pa, živinari sada trenutno na cenu od 120 dinara zarađuju nekih bruto 10%. Znači da kažemo, znači kad odbiju manipulativne troškove, kad odbiju sav njihov rad, znači ostaje im neka prosečna plata, minimalna zarada. 6-7% recimo? 6-7% im ostane neto da oni mogu da im opstane, ali kada bi oni računali amortizaciju i sve to, druga stvar, ponovo ponavljam, kada se vrate zadnjih 7 meseci, 3 ciklusa su imali sa gubitkom, oni samo žive da nešto rade i nemaju oni neku veliku matematiku, ne oni, kooperanti, nego ni mi sami proizvođači. To je ono što je nažalost kod nas tako, uništena je ta proizvodnja. U momentu dok gledate ovaj prilog prve ture pilića, sveža roba je već krenula put klanice. Ako Žitostok uspe da završi posao do kraja i da stvarno popuni kapacitet klanice, to će biti dobro za Srbiju i dobro za poljoprivrednike, a i red je da neko ko radi sa kooperantima, sa stočarima, bude konkurencija velikim sistemima.